narodni poslanik Vladimir Pavićević, a neka se pripremi narodni poslanik Aleksandar Jovičić. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče Narodne skupštine gospodine Arsiću, poštovani ministre Stefanoviću i uvažene gošće i uvaženi gosti iz Ministarstva unutrašnjih poslova, pripremio sam 4 napomene, 2 prethodne i 2 redovne povodom ovoga predloga zakona i jedno pitanje ministru Stefanoviću na samom kraju. Najpre, ministre Stefanoviću, vi ste bili narodni poslanik. Bili ste i predsednik Narodne skupštine. Ja smatram da nije primereno da jedan ministar čita besedu u Narodnoj skupštini. Čak ni u uvodnom izlaganju. Naprimer, gospodin Martinović to može ovde da potvrdi. Mi smo imali jedan poslovnik iz 1922. godine, gde je u jednom članu 43 poslovnika i pisalo zabranjeno je u skupštini čitati besede. I ja sam tu vrstu primedbe saopštio i gospodi Vulinu i Lončaru i oni su promenili pristup. Ja očekujem da i vi prilikom narednih dolazaka u Narodnu skupštinu ne čitate besede, nego da se čita, gospodo, predsednice, a na sednici da raspravljamo o onome što je tema. Druga prethoda napomena... Gospodine Pavićeviću, ovo vam nije univerzitet, pa ispitujete ja pričam za ocenu. O današnjoj temi. A izlaganje ministra svakako ne možete da nazovete besedom. Pa, ili mi kažete definiciju besede, pošto volite da nosite rečnik. Pa to je bila beseda, gospodine Arsiću. Šta je, gospodine Stefanoviću, jeste imali besedu? Jeste. Pa beseda može i da se čita i da se priča. Dobro, pa ja sam rekao, pa, u skupštini nije primjerno da se pročita. Evo, ministar Stefanović može da kaže da nije saglasan, gospodine Arsiću. Pa pustite ministra Stefanovića da sam kaže svoje stav i mišljenje. Nemojte vi sada mimo poslovnika da komentarišem. Ja ne komentarišem. I vreme mi, trošite opet. Evo. Ne trošim ni vaše vreme. Imam svega 5 minuta i za se to skraćuje. Druga napomena, ministre Stefanović. Mnogo ste, ja mislim, danas govorili o prošlosti. Ja mislim, na primer, da je uvek za jednog ministra, kada dolazi u Narodnu skupštinu, to prilika da da jednu ocenu stanja, dakle o sadašnjosti, i naznaku nečega što se planira, gospodine Stefanoviću, dakle da se govori o budućnosti. A drugi mogu da govore i o prošlosti, i ovome, i onome, ali vi, ja mislim, kada dolazite u skupštinu, pre svega, šta je stanje i šta se priprema, šta se predviđa i planira kao neka budućnost. To su prethodne napomene, gospodine Arsiću i gospodine Stefanoviću. Prelazim sada na prvu redovnu. Ja mislim da smo ovde imali danas opštu saglasnost, poštovana gospodo, da je povod za današnju raspravu o ovom predlogu zakona tromost donošenja podzakonske regulative i sledstvenih rokova za primjenu zakona. Svi narodni poslanici i ministar rekli su, jeste, nije se uradilo ono što se planiralo da se uradi. Ja verujem da oko toga nema nikakve dileme. Dat je rok, rok nije ispoštovan i šta sada tim povodom da radimo? I tu nastaje razlika, poštovana gospodo. Gospoda iz Srpske napredne stranke, na primer, ja sam evidentirao ovde, Stojanović, Tošković, Marković, oni kažu, pa dobro, evo Jovičić će tek da govori, kaže, dat je rok, nije ispoštovan i nikome ništa. A mi, poštovana gospodo, ja sam tako razumeo i gospodina Đurišića i gospodina Živkovića, mi kažemo, pa ne može nikome ništa. Ako je dat rok, a taj rok nije ispoštovan. I tu je zaista važno, ja mislim, da se saglasimo i oko toga, da je odgovornost, poštovana gospodo, važna kategorija u politici. Odgovornost je ispunjavanje dužnosti prema drugom na osnovu ukazanog poverenja. I šta bi bilo primereno, gospodine Stefanoviću, ja mislim? Ja mislim da bi bilo primereno da ste vi u svojoj uvodnoj besedi, iako gospodin Arsić nešto zbog nečega ne voli ovaj termin beseda, da ste vi u uvodnoj besedi, u prvoj rečenici, svima nama narodnim poslanicima saopštili, pogrešili smo. Nismo ispoštovali rokove, a da onda mi narodni poslanici vidimo šta ćemo sa tim. Da li ćemo da kažemo, ajde, evo još jedna šansa da se da, ili ćemo da kažemo, ne, to mora da se kazni. I ja mislim da je to bio primeren pristup povodom evidentiranog problema od strane svih narodnih poslanika ovde. Time dolazim do druge napomene, gospodine Stefanoviću. Kada smo pomenuli odgovornost, važan princip je i etika odgovornosti. I pre svega da čuju i narodni poslanici Srpske napredne stranke. Politika se, poštovana gospodo, meri brojevima i brojem glasova na izborima. Ali ne samo, poštovana gospodo, politika se meri i rezultatima.
I ako negde, nekada nema rezultata, onda tu politiku moramo da merimo i na osnovu toga. To je etika odgovornosti. I jedno pitanje, ministre Stefanoviću, da nam vi ovde kažete. Bili ste poslanik, predsednik Narodne skupštine. Kada bismo zamislili da ste danas narodni poslanik, molim vas da odgovorite pre svega za poslanike Srpske napredne stranke. Da li biste glasali u ovoj skupštini za usvajanje principa akademske čestitosti? Za ili protiv? Samo me to interesuje danas kao jedno pitanje. Hvala vam.